svake godine u ovo vreme, otprilike, tačnije 3. decembra, kada se u celom svetu obeležava Međunarodni dan osoba sa invaliditetom, i mi u programu Radio Televizije Majdanpek osvrćemo se na aktivnosti, pre svega udruženja građana osoba sa invaliditetom Friend Majdanpek, s obzirom da je ovo udruženje nekako matica ljudi iz cele opštine koji su se okupili, i bez obzira, dakle, na, i na stepen invaliditeta i prirodu invaliditeta, u ovom udruženju oni se okupljaju, realizuju svoje aktivnosti, mnoge projekte, i uglavnom sve ono što se radi unutar Frenda mi pratimo redovno. Ali kada dođu tako neki datumi u godini, onda je to prilika da se podvuče crta ispod jedne godine, ne kalendarske, već između ta dva datuma, pa tim povodom sa Vojkanom Izvonarom, predsjednikom udruženja Friend, i danas razgovaramo o toj godini između 2-3. decembra. Vojkane, na što ste posebno ponosni što ste uspeli da realizujete između ova dva datuma? Pa, u svakom slučaju, teško je izdvojiti to baš šta, na šta smo mi u organizaciji ponosni, što smo organizovali, odnosno realizovali u toku ovog perioda od 1. do 2. 3. decembra, ali kao što si i sama rekla, znači 3. decembar, Međunarodni dan osoba s invaliditetom, u svim mestima, znači u svim gradovima i Srbija, čak i sveta, organizovane su određene akcije, brojne akcije koje su ukazivale na potrebe prava i uopšte generalno na osobe s invaliditetom kao marginalizovanu grupu ljudi koja u zajednici također ravnopravno živi, odnosno živi i radi sa osobom koja nema nikak tipa invaliditeta. Nažalost, evo, zbog određenih poteškoća koje smo mi imali u gradu, nismo mogli da organizujemo ništa što se toga tiče, nismo mogli ništa da kažemo nešto vezano za to. Ali u svakom slučaju imali smo u ovom periodu dosta projekata koje smo realizovali. Mogao bi da izdvojim nešto što je mene ovako na jedan način obradovalo. Edukovali smo 10 personalnih asistenata za osobe sa smetnjama u razvoju, odnosno sa intelektualnim smetnjama. Tako da je to jedan možda za nijansu drugačiji deo projekta nego što su ovi standardni vezani za unapređenje položaja osobe sa invaliditetom na bilo koji način, tako da smo mi eto to bi mogao kao neki jedan od značajnijih. Bilo je tu i brojnih akcija, a opet u sklopu projekta Mladi su zakon, gde su bili uključeni i učenici osnovnih škola zajedno sa članovima udruženja Friend. Sve smo to naravno propratili, a nešto ovako najskorije jeste onaj seminar na Borskom jezeru. Tada smo samo najavili, je li tako, neke aktivnosti. Da, jeste to kada smo bili učestvovali u tom seminaru, stvari to je škola socijalnog preduzetništva, tu smo isto učestvovali, znači predstavnici naše organizacije su učestvovali da stekli nova znanja i informacije o novom zakonu o socijalnom preduzetništvu i na neki način razmišljali o nekoj budućnosti i na koji način da osobama sa invaliditetom, znači pružimo jednu od glavnih situacija koje su u našem prostoru, ne samo i kod nas, nego i generalno problem, to je zapošljavanje samih osoba sa invaliditetom, stvaranje egzistencije i mogućnosti da svoji onolike mogućnosti koje imaju da iskažu na pravi način i da jednostavno osjećaju se kao ravnopravni članovi društva. Nažalost, ljudi se često onako identifikuju sa brojkama. Često se, kada pričamo o raznim segmentima života, o ljudskim pravima, o raznim socijalnim problemima, statistika je tu onako surova, često se pominju brojke i, kažem, nikad ne volim da kroz brojke pričamo ljudima, ali evo za nas i naše slušalce informacija, koliko trenutno broji vaše udruženje članova? Kod nas je situacija takva da je broj
osoba sa invaliditetom, promenljiv. Pored toga, mi nismo isključivo, znači, organizacija koja samo, znači, u svom članstvu ima osobe sa invaliditetom. Mi imamo i članove koje nemaju nikakav tip invaliditeta, koji žele da svojim radom daju doprinos u poboljšanju kvaliteta života osoba sa invaliditetom, gde se uključuju aktivnosti koje mi realizujemo, gde mi ne možemo da to uradimo, imamo i takvih članova. Inače, za sada, udruženje Friend broji 82 člana, aktivna člana, znači to su članovi koji se okupljaju, koji dolaze, koji učestvuju u akcijama, koji, znači, sve, maksimalno su upućeni u sve aktivnosti koje mi realizujemo, uključene su u dogovore, razne mogućnosti koje se pružaju, znači jednostavno informacije, informisani su uvek na pravo vreme, tako da, a otprilike još negde oko 40-ak osoba koje, znači, dolaze povremeno ili kada ima nekih potreba i tako dalje. Tako da ne možemo reći neku konkretnu brojku, jer nemamo te, mi jednostavno imamo statistički podatak koji je apsolutno promenljiv, ali ne utiče nam to na rad. Važno je da ima, dogod postoji zakon, mi smo tu da upoznamo predstavnike koji to treba da realizuju, da primenjuju zakone, da ih jednostavno, da im ukažemo na određene stvari vezane za unapređenje položaja i kvaliteta života osoba sa invaliditetom, kao što su recimo građanski radovi, gde se, znači, mora raditi arhitektonska, otkloniti arhitektonska barijera i tako dalje, znači sve to ispratiti, odnosno primeniti zakone koji se na nivou, koji stoje na papiru, samo treba da se primene. I to je već neka, sad, eto, možemo da kažemo, nadgradnja u odnosu na one neke elementarne stvari koje su bitne za egzistenciju svih ljudi, a posebno osoba sa invaliditetom. Pa da li se može reći da su svi vaši članovi egzistencijalno u tom materijalnom, socijalnom smislu zbrinuti? Nažalost, daleko je toga da su svi zbrinuti. Pokušavamo kroz razne projekte da uključimo što veći broj, da aktiviramo što veći broj ljudi, ali uvek je to na neki način uskraćeno, na neki mali, minimalni broj. Evo, upravo sada realizujemo javni rad, znači preko Nacionalne službe za zapošljavanje, Ministarstva finansija, znači imamo 4 zaposlenih lica sa invaliditetom koji su bili nezaposleni. Gledamo da uključimo, recimo da smo sada u ovom javnom radu, imamo 2 osobe koje su već do sada učestvovali u prošlogodišnjem javnom radu, a 2 osobe koje nisu učestvovali, nikada nisu bile zaposlene, tako da gledamo da srazmerno njihovim mogućnostima i onima i profilu interesovanja uključimo i zaposlimo, znači pružimo mogućnost da osete šta je to sopstvena zarada i postati vredan član lokalne zajednice, dobiti svoj dinar i otići u banku, stati s ljudima u red, jel, podići svoj novac koji si zaradio, radio si čitav mesec za to i to. Da. To je osjećaj koji ljudi treba da imaju, da osete, da prođu kroz sve to. Yes. Tek onda osete i znaju šta znači biti ravnopravan. Da. Nažalost, život može da bude i tekako surov za sve članove društva i pominjali smo te neke zakonske okvire, papire, slovo zakona koje bi u osnovi naravno trebalo da se poštuje. Ali mislim da bi sve savršeno funkcionisalo kada bi se u potpunosti od A do Š bilo koji zakon poštovao. Međutim, znamo, očevici smo da mnogo toga stoji samo na papiru, a opet s druge strane dešavaju se neki paradoksi da se zakoni primenjuju tamo gde to najmanje treba. Na mene je jako ostavio utisak jedan prilog nedavno iz Beograda i verujem da će ga se setiti svi slušalci i gledalci koji su sada uz nas. Prilog iz Beograda gde je jedna devojka u stambenoj zgradi sa više spratova, ne znam koja je priroda invaliditeta u pitanju, tek nije bilo te barijere, odnosno bio je omogućen izlaz iz zgrade stepeništem. Njen otac je sam rešio da napravi taj njen prilaz za zgradu, odnosno da može da izađe. Napravio je i onda u tom trenutku sam ostala bez teksta kada sam čula dalje u tom izveštaju reportera, komšije su se bunile. Rekli su kako on to, odakle njemu pravo da to pravi. Devojka je
znači, odrasla je već devojka, znači može da izlazi u grad, a nekom je palo na pamet da pita i da prijavi nadležnoj opštini kako se on usudio. Da, da. I što je najstrašnije, onda su izašli revnosno službenici, činovnici te opštine, ne znam koje već u Beogradu, i rekli da to mora da ukloni jer ne odgovara standardima. Nagib nije onoliki koliki bi trebalo da bude. I sad ja samo mogu da zamislim revolt tog čoveka, ogorčenost njegove ćerke koja je to konačno mogla da izađe samostalno ispred zgrade na vazduh, a neko od komšija ili neko od savjesnih pod navodnicima činovnika je došao i da naloži da se ta barijera ukloni. To je meni zaista toliko neverovatno da se mi takvim stvarima, da u ovo vreme da to radimo i da eto, budemo revnosni u poštovanju zakona u takvim situacijama. Pa, bez komentara, zaista. U mom slučaju, ne znam, pretpostavljam da vi imate komentar. Pa ja moram da iskomentarišem i zbog gledaoca i slušaoca radio televizije Majdanpek. Da, ti si to pogledala, videla prilog i onda te taj prilog asocira na takvu negativnu stranu. Međutim, potpuno je tu sada predstavnici građevinske službe, oni su potpuno po zakonu postupili. Znači, ne može da se radi nešto preko reda. Ja se slažem, potrebe jesu, ali postoji zakon i u zakonu i bilo gde je važno da se poštuje taj jedan deo hijerarhije koji mora da bude urađen. I ako je rampa urađena, pristup prilazna rampa ako je urađena, ako nije po standardima, to nam ništa ne vredi. U tome jeste velika greška. To je ljudi kada, ne samo samostalno, kada uzimaju stvar u ruke i onda počinju da rade da bi svojim članovima porodice omogućili i olakšali život, oni čine medveđu uslugu. Znači, ako je po standardu predviđen određeni nagib na određenu dužinu, to mora se ispoštuje. Zato što to je ta devojka sada u pitanju. A šta ako se desi da još 10 osoba u toj istoj zgradi postanu osobe sa invaliditetom na bilo koji način, ili zbog saobraćajke, ili zbog nekog drugog, neke druge bolesti koja ih obuhvati, šta će oni raditi ako ne mogu da iskoriste tu rampu, a napravljena je? A da li je ta ista opština onda u obavezi da ako u toj zgradi živi 10 osoba sa invaliditetom kojima je potrebna ta rampa, zašto to nije urađeno? Upravo tako. To je prava rečenica, upravo tako. Tako da, znači... Ovo su posledice. Znači, trebao je kućni savjet, znači predsjednik kućnog savjeta, obično sada, kao što svi znamo, znači jedna formalna pravna osnova, da podnese zahtev građanskoj službi, da oni odrede, znači dobije dozvolu. Makar i jedan stanar imao potrebu za tim. Makar i jedan stanar, ali mora da bude, znači mi radimo, baš upravo to, u tome jeste priča, i mi u gradu radimo gde god ima potrebe za izlaskom, odnosno da je osoba sa invaliditetom živi u nekoj zgradi, mi pokušavamo da uradimo saglasnost prvog kućnog savjeta, naravno, i dozvolu od građevinske službe, recimo da je to mi kao udruženje smo oslobođeni tih taksi i tako dalje. Postoji ta građevinska dokumentacija, odnosno projektna dokumentacija koja se dobija. Dobija se dozvola, urađena po standardima. U tome je cilj. Da. Napraviti to po standardima, a nekome kako se prohte da napravi, znači, rampu, pa sada, ako ona nema određeni nagib, čemu ta rampa, kad ne može osoba koja gura kolica, tu osobu u kolici ne može da izađe kroz tu rampu. Da. Ili, ne daj Bože, kad je spušta, da sklizne, da nastrada, ne čemu? Da. Eto, 3. decembar poklopio se nekako sa tom nedeljom kakvu nismo imali nikad u Majdanpeku, ne samo mi u Majdanpeku, već u mnogim krajevima Srbije. Svi oni koji su radili, pre svega ljudi na terenu, kažu da se sa takvim ledom, sa takvim uslovima nisu susreli nigde, čak ni na Pešteri, Sjenici i bilo gde drugde. Trajalo je to nekoliko dana, 3. decembar je baš bila sreda, dakle u jeku svog tog haosa. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom se obeležava tog datuma. Da li se neko setio tog datuma? Da li su bili pokriveni svi članovi vašeg udruženja? Da li imate informacije? Da li su do njih došli svi oni koji su, eto, imali
ne potrebu, već eto obavezu da obiđu te članove, da pitaju da li im je nešto potrebno ili možda komšije, da li su tih dana eto pokucali na vrata vaših kolega. Što se tiče naše organizacije i uopšte nekog, znači, da kažem, zajedničkog delovanja, mi jesmo imali, bili u kontaktu sa svim osobama koje su imale bilo kakve potrebe za bilo čim, znači da li je to voda, hrana, da li je to na bilo koji način nešto od drugih sredstava potrebnih za svakodnevni život. Mi smo bili na terenu zajedno sa ovim drugim ekipama i onda su naši neki volonteri, odnosno naši članovi, uzimali određenu hranu, nešto i odnosili dakle, ljudima. Dakle, sve funkcionisalo kako treba. Apsolutno tako je, da mi imamo isto tim ljudi koji to apsolutno uskače u svaki, kad god je neki problem, bilo gde, bilo šta da je u pitanju, znači čak gledamo da u skladu sa opet našim mogućnostima i pokrijemo i seoske mesne zajednice gde je isto problem bio i tako dalje. Ne znam svojevremeno da li se sećate kada smo radili garantodomaćice po selima opštine Majdepe gde je proglašeno vanredno stanje. Zbog zimskih uslova naše su domaćice odlazile u Leskovu, po onim gudorama, znači u planinama gde su ljudi živali da bi ih obslužili tog dana, doneli određene namirnice i sve ono što je trebalo zajedno sa ekipom za rašišćavanje i po dubokom snegu i tako dalje. E sad, kada analiziramo ovu godinu za nama, još jedan segment ćemo pomenuti koji je svakako obeležio aktivnosti vašeg udruženja i eto, na taj način bi nekako mogli da zaokružimo ovu priču. Lutajući reporter. Emisija koja je startovala na Radio Majdanpeku subotom u 12, uz reprizni termin sredom. Od pola 12, svi oni koji su makar jednom čuli ovu emisiju mogli su da shvate da je zaista bila pun pogodak. Nama je drago da smo bili deo te priče, a na kakav odjek je ta emisija naišla kod članova vaše organizacije i ne samo u Majdanpeku, već i šire, jer smo čuli da ste tokom tih emisija imali uključenja bukvalno iz cele Srbije, razmenjivali iskustva, pun pogodak. Da, svakako. Ja u principu radili smo tu emisiju i to je sasvim ok što se tiče svih uključivanja i svega toga. Pored, znači, naših građana u opštini Majdanpek, odnosno u gradu gde god je domet radio televizije Majdanpek rasprostanjen, slušan je i tako što se, znači, link postavljen je bio na jednoj našoj sajt prezentaciji, odnosno na mailing listi gde osobe sa invaliditetom, gde ima preko 1000 nešto članova mailing liste, gde su osobe sa različitim tipom invaliditeta mogle da downloaduju link i da jednostavno poslušaju tu emisiju. Emisija je više namenjena priči da podigne svest građana, znači jednostavno da ljudi shvate da mi ništa nismo drugačiji od drugih ljudi, da jednostavno imamo tu mogućnost da potpuno normalno živimo i da smo uključeni u sve sfere društva. Tako da, jednostavno, ja nisam želeo da tu pominjem našu organizaciju ili bilo šta drugo, znači mi smo radili tu emisiju tako što je to bilo vezano isključivo samo za upoznavanje sa drugim ljudima, na koji način oni se uklapaju u svoje okruženje. Bilo tu i ovakvih i onakvih slučajeva i medveđih usluga pod znacima navoda i tako dalje i tako dalje, ali eto, u svakom slučaju emisija i u gradu je izazvala uvek interesovanje i obično ljudi kada me sretnu kažu da je dobra emisija, da su građani dosta se upoznaju time i onda slušaju i onda kao interesantna je bila emisija sa, ne znam, onim od Ande i tako dalje. Iskustva razna, da. Pa eto, nadamo se da će biti prilike i da ćemo saradnju na sličnom nivou nastaviti i na istu temu, da ćemo i nadalje dobro sarađivati kao saradnici, ali eto i kolege, ovo naravno sve pod pretpostavkom da potrebno.
Pa, ovaj, da, to je jedan od velikih problema ovaj, koje, sa kojima se trenutno, da ne kažem ja, uopšte ne, mislim, ne suočavate se samo, samo vi, nego isključivo i mi. Da ja sada kažem i kao građanin i kao eto, predstavnik jedne organizacije osoba s invaliditetom, koliko je veliki značaj ove medijske kuće. Da sutra ne bude ove medijske kuće ko će prezentovati aktivnosti. Znači, jednostavno, mi ćemo postati nevidljivi. Mi smo i ovako u nekom kraju ovaj, nevidljivi, e sada ako još ne postoje i radio i televizija koja će prezentovati, gde ćemo ovako gostovati i razgovarati o svemu, koje ste vi recimo revnosno do sad pratili, mislim da će to biti jako velika šteta, ne samo šteta vezana za, da ne kažemo, ovaj, sistem kolateralna šteta, ne samo što je šteta vezana za vas kao radnike ove medijske kuće, nego generalno za sve nas u gradu gde neće biti dobre muzike, gde neće biti informacija, gde nećemo imati apsolutno ništa, bit ćemo zatvoren grad. A već se dosta priča o našem gradu kao ono, ona fraza koliko zadnje izađe da ugasi svetlo i tako dalje, pa mislim da je to, ja bih se ovaj parafrazirao u toj strani da sada neko hoće da ugasi svetlo u radio televiziji Majdanpek, mislim da je to apsurdna stvar i eto da pokušamo da, evo, možda bi ja kroz ovu emisiju apelovao na sve građane dobre volje da podržimo radio televiziju Majdanpek, da ne dozvolimo da se to ugasi, nego da to nastavi sa radom, jer onako ova malobrojna ekipa koja radi je ekstra odabrana i sve pokriva, uspeva da, znači, sve aktivnosti koje se dešavaju na teritoriju opštine Majdanpek, iako možda i uz pomoć i štapa i kanapa i raznoraznih dovijenja, ali sve to uradi revnosno i na vreme, informacije su blagovremene i apsolutno svi zajedno ovaj, funkcionišete besprekorno i mislim da je to jako loša stvar, da je, ovaj, eto, kaže, kad smo malo pre na početku pomenuli neke zakonske proforme, evo koliko zakon može da unazadi određenu lokalnu zajednicu, evo kao što smo mi ovde ukidanjem, odnosno, ne znam, proglašanjem stečaja firme koja je, znači, vaše medijske kuće koja je apsolutno dobro poslovala i radila besprekorno i jako sa malim ovaj kapacitet. Da, pa eto, juče nam je gostovao u istom ovom studiju i naš sveštenik Vlada Vuković, parok Majdanpečki, i on je govoreći o postu i o ljudima koji eto, i postali bi i ne bi, pa je on tu iskoristio onu dobro poznatu rečenicu, kada se nešto hoće i želi, nađe se način, a kada se ne želi, nađe se izgovor, tako da i mi verujemo da za sve postoji rešenje, potrebna je samo volja, a nama je drago da imamo podršku i od vas i od velikog broja, dakle, i naših saradnika stalnih, a vi ste jedan od njih, od naših slušalaca, i verujem da će svako čija se reč negde čuje i uvažava, eto, učiniti da se nađe taj neki način da zaista ostanemo i trajemo. Ovo govorim u množini zato što zaista ne poistovećujem, kao što ste rekli, sa nas par koji ovde radimo, već sa radiotelevizijom Majdanpek kao jednom institucijom. Ona je to, čini mi se, za ove 42 godine postala više od ustanove. Zvanično jesmo, eto, možda neka ustanova za informisanje, ali mislim da je to ovako ne samo u našem slučaju i u drugim sredinama, jednostavno institucija. Puno vam hvala na ovim lepim rečima za kraj. Hvala na svim informacijama koje, verujem, zanimaju naše slušaoce. Zato jesmo tu i mi i vi da informišemo, dakle, i vaše članove i generalno sve slušaoce i o vašim aktivnostima, o svemu onome što se dešava u opštini, i lepom i manje lepom. Nažalost, evo, dešavaju se i ovakve situacije sa strujom, vodom, što reče sveštenik, dok stignu ekipe iz Bora, Zaječara, Beograda. Kad će se saznati da je voda nestala ovog trenutka, ako ne istog trenutka, posredstvom radija. Hvala još jednom, zaista najiskrenije od svih nas ovde u radiju, i hvala na razgovoru. Hvala vama što ste nas pozvali. Što se tiče nas, imate potpunu podršku. Mi imamo i dobru volju, imamo i neku snagu koju ćemo rado ovaj, podeliti sa vama, da podržimo da ova ustanova i dalje funkcioniše besprekorno i onako kako je
doliko je našoj opštini ovde da imamo sredstva informacije. Da, mi smo se trudili zaista i svih ovih godina, što ste rekli, pomoću štapa i kanapa i bez plate, ali jednog trenutka došli smo do te faze kada zaista više ništa ne zavisi od nas, naše dobre volje, našeg entuzijazma, posvećenosti poslu, jednostavno više nemamo uticaj ni na šta. Nadamo se da će oni koji imaju razumeti kao što vi to lepo razumete. Absolutno. I uraditi nešto da ostanemo. Hvala još jednom i puno uspeha u narednoj godini i u svim aktivnostima, a nadam se da ćemo se videti i pre 3. decembra, odnosno da ćemo trajati i do narednog 3. decembra. Hoćete sigurno, svakako hvala na svemu. Kada se nešto mnogo želi, to se i ostvari, tako kažu. Tako, upravo tako, da. Hvala vam.